So, hello, everyone. I think that there are some people that are joining us, but... Mislim da se već nekoliko ljudi priključuje, a čini mi se da se možda još uvek priključuju, pa ću sačekati da svi budu u sobi. Welcome, everyone. Želio bih da se zahvalim svima što ste ovdje, dobrodošli. I dok čekamo se na zvanični početak i čekamo drugi kolege da nam se priključe, možda biste mogli da za to vreme napišete nekoliko reči o sebi, o tome odakle dolazite u samom chatu, možete da se predstavite svima. Tako da znamo ko je sve sa nama i da možemo malo bolje da se upoznamo.
So it is 2 minutes past 11 and I propose... Sada je 11.02 minuta, pa predlažem da počnemo zvanično. Uvek može da nam se svako priključe malo kasnije, ako ne stižu na vreme. Dobar dan svima. Hvala vam na interesovanju i hvala što ste nam se priključili na ovom webinaru. Dobar dan svima, dobrodošli. İyi günler, hoş geldiniz. Unfortunately, I am not fluent in... Žalost, ne govorim druge jezike tečno, tako da ne bih umela da kažem ni zdravo, ali vidim da imamo ovde učesnike iz Albanije takođe. Imamo učesnike iz Turske, iz Crne Gore, Srbije. Tako da mislim da imamo zaista lepu i lep međunarodni događaj. Imamo učesnike iz Ukrajine, pozdrav Ina. Nadam se da ćemo imati veoma lepu i interaktivnu sesiju danas. Želim samo da na samom početku kažem da ćemo danas imati usmeni prevod, tako da ukoliko želite da slušate prezentacije na srpskom ili crnogorskom ili srpsko-hrvatskom, možete na samom dnu ekrana ispod opcije Interpretation pronaći link ili možete slušati na engleskom. Imamo samo ta dva jezika na raspolaganju danas. Još jednom na srpskom ili na crnogorskom, ako vam treba interpretacija, prevod, imat ćemo simultan prevod sa engleskog na ovaj jezik i možete da nađete ovde pod interpretation dole. Znači kliknite na to i izaberite jezik koji vama više odgovara. I'm very happy to start this event. Zaista sam srećna što možemo današnji događaj da krenemo time, a zapravo ovaj događaj je jedan iz niza webinara koje mi pripremamo u našoj zajednici inovativnih nastavnika. Danas ćemo imati 4 govornika koji ću ih malo kasnije predstaviti. Pre svega bih želela da predstavim sebe, ja sam Mimoza i ja sam iz Severne Makedonije. I radim kao podrška ovoj zajednici inovativnih nastavnika za naš region. Već dugi niz godina komunicirala sam, čini mi se, sa većinom vas i zaista sam srećna što smo mi svi danas ovde i što možemo da razgovaramo, da podelimo svoje iskustva i ideje o tome kako možemo da motivišemo učenike i koju vrstu inovacija možemo da primenimo u učionici kako bismo još više motivisali učenike da napreduju ne samo u škole, već i u životu. Pre nego što krenemo, želela bih samo da prepustim reč našem ekspertu, Julianu, koji bi mogao da mi kaže nešto malo više o našoj zajednici i aktivnostima koje se tiču kreiranja novih aktivnosti ETF-a. Hvala puno, Mimoza. I želim da poželim dobrodošlicu svima koji su nam se danas priključili. Želeo bih samo da kažem da Evropska fondacija za trening, koja je zapravo agencija Evropske unije za deljenje iskustva i ekspertize u vezi sa obrazovanjem i profesionalnim stručnim usavršavanjem i nastavom, je veoma zahvalna Mimozi na organizovanju ovog webinara o motivaciji. Mislim da u poslednje vreme smo prepoznali značaj motivacije. To nije samo nešto o čemu se, nije dovoljno razmišljati samo o tehnologiji i novim načinima nastave i organizovanju obrazovanja. Problem leži u tome što ako ne možemo da motivišemo učenike, ako ljudi ne žele zaista da uče, bez obzira što mi govorimo o značaju motivacije, oni neće učiti ukoliko nemaju motivaciju. Ne možete naterati ljude da uče, to je neka karakteristika
To je nešto što mogu da urade, ljudi mogu da uče samo ako odaberu da uče i mislim da zapravo moramo da razmišljamo na neki sofisticirani način o različitim pristupima na koje različiti ljudi u različitim delovima svojih života, u različitim kontekstima mogu biti motivisani kako bi učili uspešno. Također, hteo sam da kažem i reč dve o samoj zajednici. Ovaj webinar je samo jedan od webinara koji se fokusiraju na različite probleme u obrazovanju i različite prilike za inovaciju. Naš cilj je da zapravo podelimo iskustva različitih nastavnika iz različitih zemalja, različitih krajeva sveta kako bi podelili svoje iskustva i svoje rešenja, ali da podelimo zajedno pitanja i da nadamo se možemo da pomognemo jednim drugima deljeći ta pitanja. Ako želite da saznate više o našoj zajednici, možete pogledati na našem sajtu. Ostavio sam link upravo u chatu i možete da vidite čitav niz blog postova i tekstova i događaja na ovu temu. Pozivamo vas da se priključite ovoj zajednici i da naravno doprinosite diskusiji pisanjem, ali naravno ili na samim webinarima. U martu će biti još jedan događaj, možete čitati o njemu na našem sajtu, a postavit ću link nešto kasnije. Ukoliko biste hteli da učestvujete na tom događaju, molim vas, obratite nam se za to. Želim da vam poželim zaista zanimljiv webinar. Dok budemo pričali, slobodno da doprinosite tako što ćete pisati u chatu i nadam se, radujem se da čujem šta imaju, šta su nam govornici pripremili za danas. Hvala vam. Hvala, Julijane. Volela bih da dodam samo na ovo da ćemo imati 4 govornika i svi oni će prvo prikazati svoju prezentaciju, a zatim će odgovarati na pitanja. Naravno, dobrodošli ste da pitanja postavite u četu, tako da imamo i da znamo koje su vaše pitanje, da li želite da podelite svoje iskustvo ili nešto slično tome, tako da slobodno napišite u četu ono što biste želili da doprinesete ili da podelite sa nama ovde, a na samom kraju, nakon 4. govornika, ćemo se vratiti na sva ta pitanja i možda ćemo postaviti nekom od njih ukoliko postoje neka posebna pitanja za svakog od njih, a možemo i zajedno sa publikom da diskutujemo o tome kako da se nosimo, da li im je sve interesantno, da bi što su čuli, da li to nešto što mogu da primeni ili možda imaju neke poteškoće kako bismo videli kako možemo da iskoristimo znanje i iskustvo koje ćemo danas čuti. Volela bih da počnem sa predstavljanjem prvog govornika. Prvo će nam se obratiti gospodin Sedruk Jusuf Asvan iz Turske. On je nastavnik informatike u stručnoj tehničkoj školi Ataturk u Ankari u Turskoj. On je učestvovao na različitim najbrojnijim projektima i dobio je različite nagrade i priznanja. Mislim da je najskorašnije informacija to što je odabran da bude finalista globalne nagrade za nastavnika godine 2021. I mislim da je bio kao nastavnik dugi niz godina, on ima puno iskustva koje može da nam podeli sa nama, da nam kaže kako možemo da motivišemo učenike, a konkretno šta je to što on čini da motiviše svoje učenike i kako to dovodi do poboljšanja u učenju. Gospodine Selčiće, ako želite nešto da dodate ili da se predstavite, može dodatno ili možete da počnete sa prezentacijom već sada. Izvolite. Hvala, gospođo Mimoza. Zdravo svima. Ja ću da podelim sada svoj ekran sa vama. Danas ću da pričam o svom iskustvu za motivacijom i inovacijom u učenju. Pre svega ću ukratko da se predstavim. Ja sam nastavnik informatike u Ankari. Diplomirao sam na programu za vođstvo u obrazovanju. Ja sam jedan od nastavnika koji je sertifikovan od strane Microsofta i koji radi na nekim globalnim
projektima. Ja se fokusiram na informatiku i na programiranje, naravno zatim i za STEM obrazovanje i ciljeve održivog razvoja. I ja sam bio jedan od dobitnika nagrade, prošle godine jedan dobitnika nagrade koja prepoznaje nastavnike. Pre nego što sam ja zapravo počeo da pripremim ovu prezentaciju, ja sam se bavio prikupljanjem podataka i pitao sam svoje studente putem društvenih mreža kako mogu bih ja vas da motivišem kao studente. I oni su mi zapravo pomogli da pripremim prezentaciju jer sam ja svoje izlaganje današnje spremio na osnovu njihovih odgovora. Ono što je jako korisno za motivisanje jeste učenika jeste postavljanje ciljeva. Ja često govorim svojim učenicima da treba da postave ciljeve. Ovi ciljevi mogu biti dugoročni ili kratkoročni, a kao nastavnik vi možete da budete mentor učenicima da postave svoje ciljeve, da uzimate u obzir lične karakteristike svojih učenika. Ja naravno im pomažem da postave svoje ciljeve i to im pomaže da budu motivisani i da uzmu u obzir svoje sposobnosti. Davanje odgovornosti učenicima takođe pomaže u motivisanju, ja razgovaram sa njima sve vreme nakon samih časova i dajem im feedback na osnovu onoga što su pokazali na tom predavanju i pokazujem da to dosta pomaže jer vidim da često što može da bude problem je da učenici ne preuzimaju puno odgovornosti za svoj rad. To sam shvatio i pratio sam da zapravo kada date više odgovornosti učenicima, oni zapravo i su motivisani da više uče. Tako da prepuštanjem te odgovornosti njima mi možemo da im pomognemo da dođe do inovacije i motivacije u samom procesu učenja. Naravno, svi učenici su jedinstveni. Neki su uspešni u samoj školi, neki su više okrenuti ka društvenim ili emotivnim veštinama. Dolaze iz različitih porodica, iz različitih okruženja, iz različitih socioekonomskih uslova. I ja mislim da je izuzetno važno verovati svojim učenicima. Mislim da svaki učenik može da bude uspešan, iako je to nekada uspeh koji se razlikuje, nekada je to školski uspeh, nekada to može da bude uspeh u sportu, ali moramo da verujemo svojim učenicima i da kroz to poverenje zapravo možemo da im pomognemo motivaciji. Kada biram studente koji će učestvovati na projektu, ne biram uvek najuspešnije studente, već na taj projekat dovodim učenike sa različitim veštinama i verujem da će projekat na kojem oni radi biti uspešan. Bilo je puno puta kada su me kolege kritikovale jer sam uključivao učenike na neku projektu, ali ja mislim da je veoma važno kao učenik da uključite studente koji su različiti u svim tim projektima koje radite. I naravno, mislim da je takođe veoma važno da se bavite projektima izvan škole. Kao svi nastavnici, ja takođe pokušavam da održim predavanje na što bolji način, ali mislim da je veoma važno raditi i sa učenicima van učionice. Mislim da je to veoma važno da ih motivišete. I ja bih radije se bavio projektima društvene odgovornosti zajedno sa njima i u tim projektima bavimo se problemima koji utiču na našu planetu. Ranije smo se bavili projektima kao što su, na primjer, bezbednost na internetu, problem prekomerne gojaznosti i ono što se pokazalo jeste da su učenici zapravo postajali više odgovorni, porasli im samopouzdanje, dobili su taj osjećaj, stekli su osjećaj društvene odgovornosti i mislim da učenici koji su učestvovali u ovakvim projektima, naravno na voljnoj bazi, i pokazivali su bolji uspeh, bili su pripadnici studentskih klubova na univerzitetu. Ima još jedan primer, a to je projekat gde radim sa učenicima, sa svojim bivšim učenicima i veoma sam ponosan na to što se dosta njih priključilo tome da pomognemo ljudima sa nekim smetnjama u razvoju.
Još jedna strategija je, jeste zapravo prihvatiti taj projekat i taj način gde su sami studenti ti koji vode nastavu. Mislim da se često dešava to da su lekcije koje drže samo nastavnici nekada dosadne, a mislim da ako okrenemo da dođe do toga da, na primjer, učenici kojima je dosadno na času nekada ometaju nastavu, tako da mislim da je važno staviti učenike u centar učenja i ja primenjujem ovaj pristup u svom u svom radu, gde zapravo gde nastavnik organizuje šta je to što će u različitim scenarijima učenici raditi i zapravo na taj neki način pravim projektni plan, a učenici sami pripremaju materijale, nastavnik ih mentoriše kako mogu da to učine i ovaj zapravo pristup povećava studentsku motivaciju jer učenici bivaju uključeni u čitavom tom procesu. Mislim da je takođe uzimanje u obzir interesovanja učenika jako važno. Ako im damo zadatke na osnovu njihovih interesovanja, možemo da povećamo njihovu motivaciju. Ja posmatram njih na početku školske godine, dajem neke različite testove interesovanja i onda im dajem zadatke koji su više u skladu sa njihovim interesovanjima i dajem im neka takmičenja gdje je jako važno zapravo upariti njihovo interesovanje sa tim takmičenjima, na primjer. Recimo, možete organizovati takmičenje za fotografiju gdje ćete pozvati učenike koji se bave tim ili, na primjer, raditi na nekom digitalnom dizajnu, što zapravo sve potkrepljuje motivaciju učenika. Svaki student uči po različitom planu i u različitoj brzini. Mislim da je jako važno uzeti u obzir te individualne razlike i personalizovati učenje, što povećava motivaciju. Znam da je to nekada jako teško, ali moramo uzeti u obzir te pojedinosti svakog učenika kako bismo njihovu motivaciju održali na nivou tokom čitave lekcije. To može biti jako teško u velikim grupama, gde onda možete zapravo podeliti studente po nekim sličnostima. I na kraju mislim da je efektivna komunikacija nešto što povećava studentsku motivaciju učenika, gde zapravo kontakt očima sa njima pomaže u rastu motivacije, gde mislim da je jako važno. Pre nekoliko dana smo imali različite kanale gde smo koristili WhatsApp i email kako bismo komunicirali sa učenicima. Primetio sam da su oni učili drugačije. Kada sam ih pitao, oni su rekli da koriste ovu kohortu, način na komunikaciji, mogli su da izaberu, pa smo onda prilagodili komunikaciju između časova na način koji njima odgovara. Tako da postoje tu razlike. Moji trenutni studenti su dosta razlikuju studenta koji su, na primjer, tek na prvoj godini ili koji će doći kasnije i te koristimo različite vrste komunikacionih kanala. I mislim da je zaista važno pronaći nove načine za tu delotvornu komunikaciju koja je zaista važna, koja je presudna zapravo za motivaciju. Na samom kraju jako je važno pričati o potrebama učenika. Svaki od njih ima različite potrebe i mislim da je jako važno identifikovati te njihove potrebe u tom trenutku, razgovarati sa možda kolegama, nastavnicima, razgovarati sa samim učenicima ili njihovim roditeljima, to vam može pomoći. Ukratko, moramo da pronađemo inovativne načine da motivišemo učenike. Ne možemo to činiti samo teoretisanje, već moramo da inkorporiramo sve to što učimo od naših kolega iz naše zajednice uključivanjem studenata u taj proces i moram da kažem da sam dosta srećan što sam imao priliku da radim na različitim projektima gde smo radili i uključivali učenike da rade na tim projektima. I to nam je zaista dovelo do toga da zapravo imam sjajno učenje kao nastavnik, da se sam razvijem, da je to nešto što onda mogu da primenim u svojoj učionici. Mislim da je to ključno. Hvala vam puno na pažnji. Hvala puno, Selđuke. Hvala, mama.
Zaista je zanimljivo i prikazali ste neke drugačije načine motivisanja učenika. Podsećam sve u publici da možete u četu da postavite pitanje i dok još uvek možda imate sveže utiske o ovome što je Selju govorio, kako biste možda podelili sopstvene iskustva, neke zabrinutosti koje ste imate ili pitanja možda koje biste hteli da postavite na temu toga kako se nešto može učiniti na ovaj ili onaj način. Tako da bih vas zamolila da u četu postavite svoje pitanje ili komentare, pa ćemo im se kasnije vratiti. Možete također da pričate na srpskom, ako vam je tako lakše. Da, mislim da bismo zapravo možda da pokrijemo sve jezike. Mislim da to neće biti problem putem mašinskog prevođenja. Pronaći ćemo način da prevedemo tako, da iskomuniziramo, neće biti problema. Sada ćemo preći na sljedećeg govornika. To je gospođa Ivana Marinček-Mihajlović. Ona je psiholog i članica različitih stručnih udruženja. Osim toga, ona radi u sektoru obrazovanja dugi niz godina, uživa da radi sa mladim odraslima i adolescentima i ima zaista puno iskustva u formalnom i neformalnom obrazovanju, tako da će ona podeliti svoje iskustvo iz nešto malo različite perspektive, ne samo kao nastavnika, već kao i profesionalne psihološkinje i psihoterapeutkinje. Ivana, vama prepuštam sada reč. Samo da proverim, da li me svi čujete? Možete u redu da me čujete? U redu. Hvala puno, Mimoza. I hvala svima što učestvujete danas i hvala što ste me pozvali da budem deo ovog događaja. Za mene motivacija i učenje su uvek zaista zanimljiva tema, jer uvek ima nešto novo da se o tome kaže. Naročito kada gledamo svakodnevne promene koje vidimo u realnosti. Kada sam videla temu o kojoj ću govoriti, zaista sam bila uzbuđena i pokušala sam zapravo da se setim koje sve to sećanja ja imam kada se setim svojih srednjoškolskih dana. Šta je to što je motivisalo mene kada sam ja bila učenica? I jedna od stvari kojih se sećam bile su ta neke određene lekcije ili neki trenuci koje sam delila sa svojim drugarima ili nastavnicima. Bili su zaista emotivni i onda sam zapravo razmišljao da podelim sa vama koncepte ili temu zapravo svoje prezentacije. A to su emocije kao ulazak za učenje, kao ulazne tačke za učenje. Izabrala sam upravo ovu temu ne samo iz ličnih razloga, već i iz toga što kada pričamo o motivaciji, mislim da psihologija definiše motivaciju kao neku ličnu voljnost da se različiti napori, bilo psihološki ili fizički, ulože kako bi se ostvario neki cilj i došlo do nekog ishoda. Tako da kada posmatramo motivaciju tako, to je zaista kompleksan proces jer on je i kognitivan i emotivni. Tako da kada pričamo sada o emotivnoj strani motivacije, mislim da je zaista važno pričati o toj temi jer emocije su zaista jake vodilje koje nas mogu pogurati da učinimo nešto, da dovedemo do neke promene u ponašanju. Mogu nam dati taj drive, tu potrebu da nešto promenimo. I zaista danas baš zbog toga želim da govorim o emocijama kao tim ulaznim tačkama za učenje. Jer znam da nije svako od nas psiholog. Ja ću pokušati da uvedem malo teorije kada budem govorila o ovoj temi, ali ću se zapravo više fokusirati na konkretne aktivnosti koje sam ja sprovela u formalnom obrazovanju kako bih povećala motivaciju učenika.
drugim rečima, kako smo posticali različite emocije, kako bi onda mogla da se poveća i motivacija. Osim formalnog obrazovanja, možda imam i veće iskustvo u neformalnom obrazovanju. I za mene najbolji način kada možemo zapravo da napravimo neke tačke susreta između ove dve, kao što je Suđuk rekao pre mene, kada uključimo učenike u neke projekte van škole i povežemo ih sa onim što radimo u učionici, to donosi najbolje rezultate. Kako bih počela, krenuću sa nekim emocijama koje se tiču znanja. To su zapravo porodice emocija koje su zaista dosta povezane sa učenjem, sa istraživanjem i sa refleksijom. I u okviru te kategorije imamo četiri osnovne emocije. Pre svega iznenađenje, interesovanje, zbunjenost i strahopoštovanje. I pričat ću svakoj od njih pomalo i govoriti o načinima na koje možemo da podstaknemo te emocije u samoj učionici. Sve ove emocije postoje na različitoj nekoj skali i u zavisnosti od toga koliko su nove informacije ili nova situacija za njih, a zatim i kako učenici mogu da sagledaju ovu novu informaciju, da li im je potrebna veća sposobnost ili ne, da li su više izazovne te nove informacije ili nisu. Krenula bih sa najlakšom, ako tako mogu da kažem, a to je zainteresovanost. I njena funkcija je to, kada gledamo kako psihologija definiše, jeste da se bavimo istraživanjem kako bismo zapravo pokušali da nove informacije uklopimo i da ih razumemo. Kako bi se desile ovo, kako bi došlo do ove emocije, moramo da imamo oblast koja ima puno novih informacija i da ima puno kompleksnosti, da zaista izazovemo osobu, ali u isto vreme da bude sposobna da odgovori na taj izazov i na te zahteve koje donosi nova situacija. Nije zaista vrlo jednostavno kako se, dakle, ne donosi puno frustracije za studente. Ova emocija je dosta povezana sa zapravo tom nekom ličnom crtom znatiželje. Naravno, može da se razlikuje od osobe do osobe, od učenika do učenika. Neki učenici mnogo lakše bivaju zainteresovani i mnogo je lakše kod njih pobuditi interes, zainteresovanost. Kod nekih učenika je nešto to malo teže. Ali manje više, to je zaista dobra početna tačka kako bismo uključili učenike. I jedan od primjera vežbi koje bismo mogli da koristimo, da podstaknemo zainteresovanost ili aktivnosti koje ja volim da koristim u učionici, jesu igre zamene uloga, gde stavljamo zapravo učenike na mesto drugih ili na perspektivu drugih. I jedna od vrsta tih vežbi, mislim da ove prezentacije mogu da se dele sa svima koje danas sa nama, tako da mislim da možete da vidite detaljnije ako želite da pročitate uputstva za svaku od ovih vežbi. Ovaj primjer vežbe je preuzet iz udžbenika za formalno obrazovanje koji je razvio Crveni krst Severne Makedonije. Projekat PHV je projekat na kojem sam radila i to je zapravo skraćenica za razvoj ljudskih vrednosti. I jedna od aktivnosti koja se radi na ovom kursu na predmetu književnosti ili časovima književnosti jeste gde se razgovara na temu radnje jedne priče gde zapravo različite uloge dodelimo učenicima na osnovu glavnih učenika koji se nalaze u samoj priči. Ovo može biti učinjeno na nekoliko načina, što znači da možemo različite uloge dati različitim učenicima, a onda oni mogu da pročitaju uputstva koje su im data i nakon toga da odigraju, da odglume predstavu ispred svih
posebno ako imate decu, učenike koji imaju umetničke sklonosti, koji vole da glume, koji vole da se bave performansom, to je odlična vežba. A drugo sprovođenje, drugi način da se sprovede ova vežba jeste da, na primjer, podelite čitav razred u četiri različite grupe na osnovu nekih ličnih preferencija, gde, na primjer, jedna grupa može imati tri učesnika, a druga grupa može imati, na primjer, osam učenika, u zavisnosti od toga ko od vaših učenika se identifikuje više sa nekim od likova iz ove priče. Čiju tačku gledišta bi želeli da zastupaju u toj vežbi. I onda kada se oni sami podele u timove i nakon toga zapravo kreće ta debata na osnovu različitih perspektiva sagledanja radnje te priče sa različitih stanovišta tih glavnih likova. Tako da bi se učenici stavili u perspektivu nekog drugog i bili bi na neki način advokati koji brane stanovište jednog lika. I to je zaista upečatljiva igra. Svaki put kada sam radila ovu vrstu vežbe, one zaista pobude puno interesovanja i pošto je ovo grupni rad, bar neko u grupi će da počne i da bit će motor u principu, on će da bude neko ko će da pokrene čitavu dinamiku u grupi, a nakon toga je dosta lako da uključimo sve u toj aktivnosti. Druga emocija koja je veoma zanimljiva jeste zbunjenost, koja je na sasvim drugom kraju interesovanja, u smislu da je isti nivo novina, ali malo je teža, jer može da pobudi puno frustracije kod učenika. Jer postoji neki izazov ili neka informacija koja je potrebna učenicima kako bi uvidjeli smisao i to ih nekada može dosta frustrirati. Tako da zahteva malo više balansiranja u smislu samog nastavnika, ali zaista jako važan alat za nastavu, jer samim tim ulaganjem napora od strane učenika kako bi nešto razumeli, kako bi nešto shvatili i nešto učinili sa tom zbunjenošću, oni zapravo uspevaju da pronađu izlazak iz tog nekog labirinta, kako bih ja to rekla, i na taj način uče i najčešće se sećaju ovoga čitav život, onoga što su naučili. I sećam se tih časova kada smo radili pre ove prezentacije, gde se sećam tih svojih najuspešnijih lekcija ili predavanja, ili aktivnosti, to su bile zapravo one aktivnosti koje izazivaju puno, puno frustracije i puno zbunjenosti u razredu. Dakle, postoji čitava teorija iza ovoga, koja se zove učenje pobuđeno nekim zastojem, i imam čitavu listu referenci, pa ako vas zanima na kraju prezentacije mogu da vam podelim sa vama, da vidite koje su to sve izvori koje možete koristiti. Jedan od načina na koje možete raditi sa zbunjenošću, a ovo je zaista divan primer, ja obožavam ovaj primer i obožavam da radim sa njim. Napravili smo tu vežbu sa kolegama, sa nastavnikom fizike, koji je zapravo napravljen baš za njen čas i ja sam dala to njoj da koristi u svojim časovima da bih videla kako izgleda ta atmosfera i bila sam prisutna tamo. Dakle, dosta je slična ovom primjeru koji smo malo pre videli, a zove se Arhimedov izazov i možete sami da vidite uputstva na ekranu. A zapravo stavlja decu i učenike u položaj Arhimeda, koji je dobio izazov od kralja Heroda da smisli da li je njegova kruna napravljena od čistog zlata ili nije. I zapravo nastavnice i ja smo izazvale studente, pre svega pojedinačno. Svako od njih je pročitao izazov i imali su 5-6 minuta da razmisle zapravo o tome kako bi oni rešili taj izazov. Nismo zapravo uopšte
smatraju da će doći do rešenja za tih 5-6 meseci, već samo da ih pobudimo, samo da budu nekako prisutni sa tim izazovom, da sede s njim i da počnu da dobiju ideje i da razumeju šta je poenta izazova i da naravno pokrenemo emocije kod njih. Nakon toga, dali smo im priliku da izaberu svoje timove, što bi značilo da su mogli da pričaju o ovom problemu sa kim god bi želeli iz razreda. Počeli su zajedno da rade i da pričaju o rešenjima. Nakon toga morali su da odaberu svoje timove od 2, 3 ili 5 ljudi i počeli su da smještaju ideje da vide kako bi rešili taj problem i kako bi pronašli rešenje. Posticali smo puno kreativnih odgovora, neki koji zapravo nisu uopšte u skladu sa realnošću. Na primjer, možda pozovete neku proročicu koja bi mogla da onda pipne tu kruju da kaže da li je zlatna ili nije. Tako da imali smo puno neobičnih i smešnih odgovora, ali ono što je bilo jako važno je da su skoro svi učenici imali te eureka trenutke kada je zapravo nastavnik podelio rešenje sa svim ostalima na kraju. U ovoj vrsti izazova i aktivnosti nije važno da li će učenici doći do tačnog odgovora. Naročito kada radimo i koristimo ove aktivnosti na različitim predmetima, možda nekim društvenim predmetima kao što su filozofija ili psihologija ili sociologija, već možemo da se bavimo temama koje nemaju tačne ili netačne odgovore i na tim predmetima, a na onim predmetima gde imamo zapravo više naučni pristup, potpuno je u redu da dozvolimo učenicima da budu kreativni, da ne prolaze možda pravo realno rešenje, već da budu kreativni. I onda bismo sa njima razgovarali sve dok ne dođu do tog eureka trenutka. I mnogo je lakše da se oni zapravo seti i da zapamte šta je rešenje, ukoliko ulože vreme i napor da pronađu to rešenje. I bilo zanimljivo i zabavno gledati. Treća emocija u okviru ove porodice jeste iznenađenje, iznenađenost. I ona se dešava, ako gledamo onaj grafikon i setimo se njega, ona je najviše pozicionirana u smislu novina. Postoji ogroman kontrast između onoga što učenik ili slušalac čuje i onoga što se zapravo dešava. Ako gledamo realan život, zapravo sve što je neočekivano je ono što pobuđuje iznenađenost. Jedan od tih primjera koje ja volim da koristim jeste nuđenje tih duplih fotografija ili zanimljivih fotografija ili predmeta koji su neobični i tom neobičnošću svi ovi predmeti zapravo pobuđuju učenike na razmišljanje. Još jedna aktivnost je pričanje priče, a da je ta priča takva da ima neke neočekivane obrte na samom kraju. Jedna od aktivnosti koje spadaju u ovu grupu su, na primjer, ove slike koje možete da vidite na ekranu. Ovo su slike koje ja dajem kada bih pričala o uvođenju geštalta, odnosno psihološkog koncepta, koji zapravo znači da kada se nađemo u novoj situaciji, mi imamo tendenciju da damo značenje novoj situaciji na osnovu prethodnog iskustva. Dakle, koristimo prethodno skupljene informacije kako bismo razumeli novu situaciju. A ove vežbe su takođe korisne kada pričamo o važnosti kritičkog mišljenja. I najčešće dajem ovaj skup različitih fotografija učenicima i dajem im neko vreme da počnu da razmišljaju i da onda nakon toga opišu ili kažu koja je priča iza toga, šta oni misle da se dešava na tim fotografijama i šta se desilo pre nego što je fotografija uslikana. Kao što vidite, dosta su zbunjujuće ove. Ako pogledate ljude koji hodaju sa balonima dete u zatvoru,
osoba koja je do pojasa u snegu, a to su i ovci ili ljudi koji leže na pruzi. Dakle, zaista su zbunjujuće ove fotografije i potpuno su nove učenicima i onda oni pokušavaju da pogode šta je to šta se dešava. Nakon što ja čujem njihove priče, ja podelim sa njima izazove. Zapravo sve ove fotografije su zvanične fotografije i postoji slika iza svake fotografije. Nakon toga, kada učenici, kada su u novoj situaciji da pogode i da dobiju nove informacije, počinjemo sa diskusijom o tome šta se dogodilo i onda ja uvodim te koncepte koje želim kojima želim da ih podučim nakon diskusije. I po mom iskustvu, kada god koristim slične aktivnosti, deca su dosta motivisana, uključena u razgovor, jer postoji taj osjećaj iznenađenja, počinju da razmišljaju i oni bivaju motivisani da nauče šta je uzrok ove fotografije, šta je to što se dešava, kako je došlo uopšte do toga. I na samom kraju, emocije tog nekog straha poštovanja, koje je najteže zapravo postići od svih emocija, od svih tih emocija znanja, naročito u kontekstu učionice, kada imate samo 45 minuta da održite lekciju. Dakle, kad radimo sa ovom emocijom ili kad želimo da je pobudimo, mislim da je bolje ostaviti je za ekskurzije, za neka školska putovanja ili slične aktivnosti gde učenici mogu da ostanu sa tom jakom emocijom duži vremenski period. Najčešće u obrazovanju koje se tiče naučnih predmeta možemo da koristimo različite eksperimente, da vodimo decu u astronomsku kulu, na primer, ili gde zapravo mogu da vide kako se nešto dešava, kako se nešto proizvodi. I tu ima puno individualnih razlika, ja mislim možda čak i više nego u ostalim emocijama iz ove grupe, jer dosta zavisi od puno nekih ličnih osobina. Neka deca mnogo lakše osete ovu emociju, a za neke učenike je to dosta teže. Na samom kraju, kada god pričam o inovaciji učionice i kada uključujem učenike, mislim da je jako važno podvući to da različiti učenici će uvek različito reagovati i nikad ne možemo da predvidimo način na koji mogu da reaguju. Mislim da kako bismo napravili slično ili bezbedno zapravo okruženje da podele svoje emocije na času, mislim da je jako važno da ih grupišemo u okviru samog razreda kako bi mogli da budu na različitim nivoima, odnosno sličnim, približno sličnim nivoima. Naprimjer, da učenici kod kojih se lakše dešava interesovanje, da budu nekako zajedno, neko ko možda se lakše nosi sa frustracijom, možda bude u grupi i pomogne drugima da nekako spusti tu frustraciju kada se dešava zbunjenost. Jako je važno uzeti u obzir to da jedna aktivnost može pobuditi potpuno različite emocije. Da pobudimo interesovanje, možda se nekad desi da dominantno bude prisutna zbunjenost. Ali rad u grupama puno pomaže da usmeri tu atmosferu u samom razredu i kako bi pokrenuo diskusiju i uopšte taj proces učenja za sve. I naravno na samom kraju, možda i najvažnije od svega je, kada ste vi nastavnik, vi niste tu da zabavljate učenike i nekad je veoma teško to breme koje treba da nosimo, jer mi osjećamo pritisak da budemo inovativni, da budemo zanimljivi, da pronaćemo različite zanimljive načine kako bismo učenje učinili zabavnim i kako bi deca zapamtila. A ponekada je to zaista teško i mi se ponekada osjećamo
kao da smo više tu da zabavljamo nego da podučavamo. I ovo govorim iz tog razloga što ponekada, bez obzira koliko god vi pokušate, bit će učenika ili situacija gde ne možete da pobudite određene emocije. Je ta neka emotivna otupljenost nije uvek jedan od načina koji se mi branimo. A naročito za vreme korone, koja je dosta emotivno izazovna, videla sam puno isključivanja kod učenika, da nekada zapravo je potrebno puno puta pokušati učiniti nešto 5 ili 6 puta kako biste zaista pobudili emocije i taj proces učenja, kako bi učenici bili uključeni. Tako da nemojte biti obeshrabreni ako nemate odjednom uspeha u ovome, već to je proces koji nekada zahteva puno vremena i puno napora i pokušaja i grešaka. Ovo je lista izvora koje sam ja koristila i sve informacije koje sam iskoristila za prezentaciju možete naći ovde. Hvala vam puno na pažnji. Pokušao sam da budem što konciznija. Nadam se da je ovo podstaklo puno pitanja. Pogledat ću u četu i vidim da ima puno pitanja tamo i baš mi je drago zbog toga. Radujem se vašim pitanjima i diskusiji na samom kraju. Hvala. Hvala puno, Ivana. Bilo zaista lepo čuti tvoje ideje, ne samo kao nastavnice, već i sa psihološkog stanovišta, kako mi kao nastavnici možemo da sprovedemo ove taktike. I bilo je zaista očigledno da kombinuješ i svoju profesionalno obrazovanje sa svojim iskustvom u učionici i radu u školama. I ovo je nešto što zapravo može da nam pomogne kao nastavnicima da budemo bolji i ne samo da budemo zabavljači u učionici, već da pokušamo da uključimo još više svoje učenike i da im pomognemo da bolje uče. Vratit ćemo se pitanjima ili komentarima na kraju. Sada bih želela da podelim sa vama da ćemo nekoliko dana nakon ovog događaja ja ću pripremiti jedan izveštaj o ovom događaju i objavit ćemo ga na našem sajtu. Tako da će ovaj izveštaj sadržati sve prezentacije koje smo danas videli. Ako niste imali možda dovoljno vremena da pročitate sve ili da proverite, možda su neki od vas zainteresovani da dobiju listu izvora i resursa, možete slobodno vratiti se tom izveštaju, preuzeti ga i svojim tempom pročitati sve ono što vas zanima. I imat ćemo na kraju, naravno, i ovaj snimak današnjeg webinara, tako da postoji nešto što ste možda čuli, ali niste uspeli da se setite svega i želite da ponovo proverite, možete to učiniti tako što ćete pogledati snimak i vidjeti šta je to o čemu smo danas sve govorili. Sada ćemo preći na sledećeg govornika. To je Vladica Stojanović iz Srbije. On je mašinski inženjer koji već 10 godina radi kao nastavnik, a pre toga radio 10 godina u industriji, tako da će on ima profesionalno iskustvo, ali i iskustvo kao nastavnik. Tako da ćemo sada čuti šta on ima da kaže i da podeli sa nama o svom iskustvu i motivaciji u nastavnim procesima. Vladice, možeš da počneš. Hvala, koleginice Mimoza. Velika mi je čast da pozdravim gospodina Đulijana i sve učesnike današnjeg online sastanka. Motivacija o kojoj govorimo ceo dan je jedan neiscrpni izvor. Znači, samim tim što kažemo motivacija, to znači neki motiv za rad u školi i u samom našem individualnom i društvenom životu. Po meni motivacija je jedno zadovoljstvo u radu. Jer kada nešto radimo, moramo to i da volimo.
A još veća satisfakcija znamo da taj naš rad ima veliki doprinos za našu društvenu zajednicu. Generalno, bitan pokretač u školskom procesu i u procesu nastave je sama motivacija. Kako kod učenika koji prate nastavu, tako i kod nas nastavnika, prosvetnih radnika, pedagoga, psihologa, rukovodstva škola. Sama motivacija podiže naše aktivnosti na mnogo viši i kvalitetniji nivo. Što se tiče same motivacije, rekao sam malo pre, neiscrpni su izvori. Osjeća se pod jedan kreativnost. Znači, mi neku nastavu, neku aktivnost, neki projekat možemo osmisliti na raznovrsne načine. Isto tako, onaj ko sprovodi tu aktivnost, bilo da su to učenici, bilo da su to profesori, tim, kvalitet, koje će tada doći do izražaja. Stičući tako iskustvo, možemo raditi sve složenije i sve zahtevnije projekte, kako u školi, tako i u nekim vanškolskim aktivnostima. Kada drugi članovi našeg kolektiva, tima ili drugih škola, drugih organizacija vide našu motivisanost, samim tim i mi njih pobuđujemo na njihovu preduzimljivost. U svakom slučaju, motivacija u nastavnom procesu i u van nastavnim aktivnostima promoviše zajedništvo i podršku. Ja sam se oslonio u svojoj prezentaciji na neke tri osnovne vrste motivacije, koje i mene kao osobu dosta podstaknu na neke nove aktivnosti. To je prva motivacija, izazov. Šta je izazov? To je takozvana stvar koja, kako da kažem, podstiče istraživačko učenje. Vrlo često smo u situaciji, naročito u savremenom tehnološkom napretku, da vidimo nove načine nečega, nove načine proizvodnje, nove načine projektovanja, nove načine izvođenja nekih aktivnosti, a sve u cilju bržeg i kvalitetnijeg rada. Interesovanje pobuđuje kod nas proces lakšeg usvajanja činjenica i povezivanja aktivnosti. Znači, ako smo sad nešto radili po nekom starom metodu, po nekom starom oprobanom načinu, hajde da se malo potrudimo, pa da to što stalno radimo godinama, što nam možda postane i dosadno i nemotivišuće, postane malo, malo kvalitetnije i sa većom dozom inspiracije, da to isto što smo nekad radili na jedan način, radimo sada na sasvim drugi način. Ja lično, a i većina mojih kolega, normalno se trudi da kod učenika stalno pobuđuje interesovanje, jer to sam nekoliko puta napomenuo, školski obrazovni programi su vrlo često stariji, nisu ažurirani, a mi kao nastavnici moramo da unesemo neke novine, da poboljšavamo način izlaganja nastavnog plana i programa, a samim tim moramo da budemo i kreativni. Učenici dolaze u našu srednju tehničku školu sa određenim predznanjima. Mislim na osnovnu školu. Mi za ove 4 godine kad su učenici kod nas, teško da možemo nešto mnogo iz korena da promenimo, jer su oni već došli sa nekim načinom rada, sa nekim svojim navikama. Mi možemo samo te njihove navike, znanja i veštine iz prethodnog sistema obrazovanja da kanališemo. Odnosno, bukvalno da kod učenika izazovemo taj princip izazova. Da bi učenik shvatio u tehničkoj školi neke osnovne principe, to moramo stalno da povezujemo sa primjerima iz radne prakse. Znači, ne sa suvom teorijom. Teorijski predmete možemo predavati. Međutim, dosta je tih vežbi, stručnih predmeta koje moramo da prilagodimo zahtjevima tržišta rada, realnih poslovnih aktivnosti, industrijskih aktivnosti, ekonomije,
savremenog poslovanja organizacije. Generalno, pošto ste rekli da ja dolazim iz privrede, znači, u firmi gde iz oblasti mašinstva, mogu vam reći da je rad sa ljudima ponekad zaista i težak. Jer nikad, ali verujte, nikad nisu svi raspoloženi da rade, uvek svako donese neke svoje lične probleme, frustracije, a kratki su rokovi za realizaciju i onda morate vi kao šef tima, rukovodilac tima, direktor, vođa aktiva, menadžer, tim menadžer, kako se već to sve danas zove, da sve te pojedince našeg tima, bilo da su učenici ili kolege, profesori, saradnici, ljudi van škole, da ih kanališete i usmerite ka istom cilju. E, upravo to je cilj ove moje prve tačke, motivacije i izazova. Da članovi tog tima vide da će biti nekog rezultata tog njihovog rada. Jer pazite, ako nekog pretrpate nekim obavezama, date mu silne aktivnosti, to će biti kontraproduktivno, a ako on nema povratnu informaciju da li je taj njegov rad opredmećen, ima neki konkretan, jasan cilj koji je vremenski određen. To se direktno nadovezuje na drugi stub motivacije koji sam naveo, to je motivacija zajedničkog rada. Vrlo teško mi kao individualci možemo nešto da uradimo, sem ako smo vrhunski kompozitori, vrhunski umetnici, vajari i skulptori. Verujte mi, umetnik je individua, on sam radi svoje umetničko delo. Čuli ste za čuvene simfonije Mozarta, Beethovena, Michelangelove slike i skulpture, ali oni su bili individualci. Savremena ljudska aktivnost i ljudska sfera života postiče zajednički rad. Svi pričamo o globalizaciji, to jeste tako. Čak i mi u školi, generalno gledano, evo samo neka koleginica Jasmina Đorđević iz projektnog tima, na čelu sa gospodinom Milivojem Đorđevićem, direktorom tehničke škole, i sad da nabrem sve kolege, znači svi su bukvalno tu sa nama u nekim zajedničkim projektima, zajedničkom radu. Mi se međusobno nadopunjujemo. U tom svom međusobnom nadopunjavanju svako da svoju ideju, svoje mišljenje. Ponekad tu bude i sukoba mišljenja, normalno, ne može sve biti idealno. E sad, kod učenika to sprovodimo kroz takozvanu projektnu nastavu, grupni rad. Bitno je samo znati da će taj grupni rad, dolazak do nekog zajedničkog cilja, pričiniti zadovoljstvo članovima tog tima, bilo kolegama, profesorima s kojima sarađujemo, bilo učenicima koji su u tom projektu. Vrlo često i odomaćen je naziv primer dobre prakse. Mi smo jedna od škola u Srbiji koje su primjeri dobre prakse. Evo danas baš i sutra imamo posetu od strane Ministarstva prosvete Republike Srbije. Akreditovani smo za proces priznavanja prethodnog učenja. To je takozvani oblik neformalnog obrazovanja odraslih ljudi. Samo da pojasnim šta je to, mada većina vas možda već i zna. To su ljudi koji su prošli neko svoje školovanje, međutim, zbog tržišta rada, zbog njihove poslovne karijere, potrebne su im kompetencije, znanja i veštine koje već imaju, ali koje nisu stekli u zvaničnom školskom obrazovanju. Ja sam savjetnik u tom timu i sa kolegama ocenjivačima, sa rukovodstvom škole, sa lokalnim kompanijama sa kojima imamo veoma dobru saradnju, a to su poznate internacionalne kompanije, sprovodimo taj proces priznavanja prethodnog učenja. To su kompanije iz Nemačke Gruner, iz Slovenije Elrad, naše lokalne kompanije Mladost i dosta malih privrednika. To je taj zajednički rad i to je taj naš veliki školski projekat, trening centar obrazovanja odraslih. I dobili smo veoma veliku satisfakciju i veoma veliko priznanje
i od vrha ministarstva i od uprave, lokalne samouprave i od vrha naše Republike Srbije održati. Kroz zajednički rad, kojeg ja lično potenciram i veoma mi leži, podižemo kompetencije međupredmetne aktivnosti, organizatorske sposobnosti. Verujte mi, dosta nas u prosveti, kao što sam malo pri naveo, moramo da sprovedemo nešto što je neko već propisao na neki način. Međutim, imamo ponekad i dosta aktivnosti koje se prepliću. Naprimjer, mi moramo držati redovnu nastavu, ali raditi i projekte. Priznajem, ima kolega koji su veoma angažovani, ima kolega koji pomažu, ali ima i neki koji nisu uključeni u tim projektima. Logično bi bilo da svi budemo podjednako angažovani. Jer na sam način angažovanja u nekom projektu mi podižemo našu ličnu motivaciju, našu odgovornost i poboljšavamo normalno radne navike i poštovanje nekih rokova u realizaciji. Kada učenici i njihovi roditelji vide kako rade nastavnici neke škole, to je sasvim dovoljan pokazatelj da oni svoju decu upišu u tu školu, jer nije svejedno da li ćete dete u naredne 4 godine upisati u ovu ili u onu školu. Zašto? To sam već napomenuo gospodinu Julianu i na nekim od prethodnih sastanaka. Bitno je dobiti dete koje već zna otprilike, ne kažem 100%, čime bi htelo da se bavi u periodu nakon škole. Upravo zato taj zajednički rad, nastupanje svih nas kolega u školi, bilo kada je promocija škole, školskih aktivnosti, izvođenja nastave, je jedna od bitnih motivacija, zajednički rad. Dolazimo do trećeg stuba, to je takozvana lična motivacija učenika. Malo pre sam rekao da je učenik dete, individua, budući čovek. Znači, to je budućnost naše države, to su budući radnici, lekari, advokati, kojima ćemo prepustiti vođenje ove države, naše privrede, ekonomije. Dete koje dođe u našu školu sa 14-15 godina, mora da vidi da će on, prolazeći kroz taj obrazovni proces, nakon 4 godine imati mogućnost ili da nastavi svoje školovanje, ili da se radno angažuje u Vlasotincu, ili da traži posao van svog rodnog grada, ili u inostranstvu. Učenik mora da vidi relaciju između uloženog truda i uspeha. Od prvog dana kod učenika se trudim, a i većina mojih kolega, da im se ponude interesantni nastavni sadržaj. Zašto kažem interesantni? Verujte mi, deca vrlo brzo primete monotoniju u radu i izgube interesovanje. Šta hoću da kažem? Ako je gradivo suvoparno, previše teoretisanja, previše činjenica, dete ima tu neku odbojnost, kako da kažem. Znači svaki dan, kroz kurikulume, kroz module, moramo osavremenjivati kako teorijsku, tako praktičnu nastavu i vežbu. U našoj školi je veliki plus što smo kroz projekat Nemačkog razvojnog fonda dobili opremu u vrednosti od oko 600.000 eura i maksimalno smo opremili naše kabinete, radionice, mašinstva, mehatronike, tekstilstva, građevine i na taj način smo napravili taj kao mali trening centar, školski trening centar, školske radionice, gde učenicima izlažemo na sasvim savremen način praktičnu nastavu i vežbu. Učenik mora da vidi da ima podršku od nastavnika, da dobije povratnu informaciju, da mora i on sam da nadograđuje svoje veštine, da bude kreativan. Istovremeno se trudim da kod učenika pobudim samokritičnost, da imaju kulturu dijaloga i da razvijaju socijalne veštine, jer kako sam rekao, to su naši budući naraštaji kojima prepuštamo našu privredu i našu ekonomiju. Znači, bukvalno, mnogi od naših učenika su kroz dualni sistem obrazovanja već
potpisali profesionalne ugovore i rade u lokalnim firmama gde su do juče bili učenici na praksi. Sada su njihovi upošljenici. I videli su da svoj uložen trud za 3 godine, koliko traji, recimo, obrazovanje učenika 3. stepena, mogu kasnije i da pretoče, da dobije lični dohodak, da budu svoji ljudi. Istovremeno, učenik mora da razvije odgovornost i pozitivne radne navike. Vrlo često imamo taj princip nezainteresovanosti učenika. I tačno je da sam rekao jednom da je 1/3 učenika veoma motivisana. Vidi se njihova volja. 1/3 učenika su neki srednji tip, srednjaci koji možda, kažem, odgovara taj način rada, dok je 1/3 možda malo manje zainteresovana i gledaju da to, kako kažem, vreme prođe, proleti. No, ja lično kao nastavnik i kolege profesori takođe moramo da posvetimo pažnju svim učenicima. Priznajem, ponekad je to i teško, ali koristeći nastavne metode, nov pristup nastavi, grupni rad, možemo animirati sve učenike u nekom odeljenju. Mi imamo prednost tu što delimo učenike na male grupe, 10 učenika, 15 učenika, i taj grupni rad je po meni veoma velika prednost u tehničkim školama. Priznajem, radim i u odeljenju sa 30 učenika. To je ono što sam jednom rekao, taj zastareli stari sistem, 30 učenika, zamislite, zaista to je malo ponekad i teško izvesti predavanja, vežbe, usmena ispitivanja, sprovesti kontrolne testove, a sve to u neki nastavni plan i program koji takođe mora da se ispoštuje. Mislim da ponekad i ta prevelika administracija guši naše pedagoške kvalitete. Vrlo često su profesori pritisnuti nekim rokovima, pisanjem određenih izveštaja, planova, koji donekle oduzimaju energiju i motivaciju za rad. No, ipak, ministarstvo odlučuje o tome i više instance, tako da smo mi kao javna institucija dužni da sprovodimo te propisane norme. 4. stup na koji bih se nadovezao u procesu motivacije, to je lična motivacija nastavnika. Ja sam ovde u prezentaciji naveo neke svoje lične, kažem lične motivacije. U školi sam od 2013. godine i stekao sam određena znanja, veštine. Kada sam došao prvi dan, pa drugi dan, pa prvi mesec, pa drugi mesec, polako sam gradio tu neku svoju karijeru u pedagoškom smislu. Jer je to bio za mene novi početak. Zato se i dalje trudim da sebe obogaćujem u smislu usvajanja novih načina pristupa realizaciji nastave. Tu su razne vrste seminara, aktivnosti u školskim timovima, aktivan sam i na polju obrazovanja odraslih, u smislu dokvalifikacije, prekvalifikacije. Već sam napomenuo da sam savjetnik za obrazovanje odraslih. Deo sam tima za promociju škole i karijerno vođenje. I think that Vladica had some problems. Mislim da je Vladica imao nekih problema sa internetom. Do
tehničkih problema. Da li ga možete čuti? Čini mi se da ne. Mislim da nije više s nama iz tehničkih razloga. Mislim da će se vratiti uskoro. Mislim da bi zaista šteta jer je vrlo zanimljivo to što je govorio, ali mislim da će nam se sigurno priključiti. Da nadam se da hoće. Ja sam pomislio da je možda moj problem sa internet konekcijom, a ne njegov, ali... Mislim da je zaista zanimljivo ono što je govorio o pojedinačnim nastavnicima i njihovoj motivaciji. Mislim da je to zaista važno. Mislim da je nešto slično što je sad govorio u četu. I volio bih da kažem samo da jedan od svrha zapravo ove zajednice i razlog zašto ETF podržava se ove projekte jeste upravo tako da i sami nastavnici budu motivisani i da budu motivisani međusobno. I mislim da ono što mene može da motiviše kao nastavnika jeste da vidim šta drugi nastavnici rade. Nije uvek moguće otkriti u samom sebi tu neku novu motivaciju. Već morate da pogledate van i da vidite šta drugi nastavnici rade. I naravno mislim da možete da počnete kao mlad nastavnik koji je dosta motivisan, a da nakon 5 ili 10 godina ili 15 godina ili 20 godina nastave možda vam treba neka injekcija nove motivacije kako biste odgovorili na nove izazove. Tako da se nadam da u ovoj zajednici ono što mi učimo jeste da učimo jedni od drugih i da pronađemo novu motivaciju i da obnavljamo sopstvenu motivaciju kao nastavnici. Da, mislim da nam ova zajednica zapravo može pružiti ideje šta možemo da učinimo kako bismo bili spremni da nastavimo sa našom motivacijom i kako ne bismo izgubili i kako bismo je unapredili. Kada imamo primere tuđeg rada i kad možemo da vidimo kako drugi rade sa uspehom ili sa nekom idejom, možemo i mi sami da pokušamo da je primenimo i da na taj način kao nastavnici da budemo motivisani. Ja predlažem, pošto još uvek imamo jednog govornika, možda možemo da nastavimo dalje sa poslednjim govornikom, a ako se Vladica vrati, on može da nastavi, jer znam da nije imao još puno toga do kraja, ali nije uspeo sve da kaže, da završi svoj misao. Moramo da imamo u obziru šta je ono što je Vladica govorio, kako bismo kasnije mogli da se vratimo o tome, a sada ćemo nastaviti sa četvrtim govornikom, koji je nastavnik, koji sada student na univerzitetu i čućemo perspektivu učenika i studenta, jer mislim da je jako važno da mi kao nastavnici zapravo moramo da budemo motivisani kako bismo više toga dali studentima, ali mislim da moramo takođe i da motivišemo studente da uče bolje i s naše perspektive nešto može da bude motivišuće, a možda to nije motivišuće iz perspektive samog studenta i možda ih nešto drugo motiviše. Tako da ćemo čuti gospodina Stefana Mladenovskog. Šta je to što učenici misle da je za njih motivišuće? Stefane, vama prepuštam reč. Hvala puno. Ja ću samo podeliti svoju prezentaciju pa ću početi. Samo jedan sekund. Nadam se da svi možete da vidite moju prezentaciju. Počet ću toga ko sam ja. Ja sam sa te studentske strane na ovom događaju. Ja ću vam reći šta je to što studenti misle možda i reći ću šta je to što ja mislim da studenti i mi kao studenti mislimo, ali kada sam radio na ovoj prezentaciji, na njenoj pripremi, razgovarao sam sa svojim prijateljima i sa svojim kolegama na univerzitetu i imali smo slična mišljenja na ovu temu.
Pre svega, ja sam Stefan Madanovski, imam 22 godine, ja sam student na univerzitetu, Američkog univerziteta Evropske fundacije u Skoplju i Međunarodnog univerziteta u Nemačkoj, Bahnhof u Nemačkoj. Radio sam na projektima iz Erasmusa i sa još nekim različitim programima. Radio sam kao nastavnik za društveno preduzetništvo na nekim različitim projektima, a trenutno sam na praksi u Aidenu u Austriji i deo tima koji sarađuje sa njima. Ono čemu ću ja danas da govorim su zapravo moja pitanja i možda najvažnija pitanja na temu motivacije za studente i njihove odgovore, kako to zapravo, kako bih ja odgovorio na ova pitanja, pa bih zapravo krenuo sa početnim pitanjima. To je šta je motivacija za mene. Motivacija je jedan od najvećih, od važnih linkova u procesu učenja, gde zapravo ako nema neki cilj, on pomaže učenicima da se razvijaju i profesionalno i lično i u privatnom i u profesionalnom životu. Ljudi se sretnu prvi put sa motivacijom kada počnu da govore, da hodaju, da uče kako da nešto kažu, može da kažu mama ili tata, kada govori prve reči. I najvažnije je što moramo znati da svako od nas zna šta je to motivacija već od prvog puta kada prepoznaju sami sebe kao deca. I onda znaju šta je to što znači, šta znači biti motivisan. Ja sam naučio da pronađem motivaciju u samom sebi i da pokušam onda da je nekako da danas budem bolji nego što sam bio juče, ali to ne znači da mi ne treba motivacija od nastavnika, od prijatelja, profesora na fakultetu, kolega, na poslu i svih ostalih, jer mislim da svakome je potrebna neka motivacija. Mislim da mi, na primjer, motivacija treba danas od vas da razgovaram na ovu temu, jer ja nemam puno iskustva da budem govornik i onda mi treba zapravo vaša motivacija da ja budem ovde i da me neko čuje, da neko čuje šta je to što ja mislim i tako dalje. Drugo pitanje, ja zapravo sam pronašao ovu sliku. Imao sam slično, ali pronašao sam ovu sliku koja mislim da bolje odgovara ovoj temi. A voleo bih da vam kažem koliko ljudi razmišljaju o motivaciji ili šta je to što motivacija jeste. Ovde su neke asocijacije. I, na primjer, motivacija se odnosi na posao, na teoriju, na psihologiju, na postojanje, na veze, na tim, podučavanje. To su zapravo neke reči koje velika grupa ljudi povezuje sa motivacijom. Drugo pitanje je šta je to što ja mislim da je važno u smislu kako imanje motivacionih govornika u samom obrazovanju pomaže i šta ja mislim o tome. Imam tu donekle podeljeno mišljenje, imam i neke stvari koje su za i neke su protiv. Mislim da je jako važno i pozitivno, kao što znamo, na primjer, u nekim sitkomima i serijama, uvek postoji ta motivacija gde nečiji otac dođe, na primjer, u školu i priča o poslu kojim se bavi njihovom životu i kako je dobro imati to obrazovanje ili taj posao. S druge strane, to nekada može biti dosta stresno i može izazvati anksioznost, jer nije svaki učenik neko ko može da u istom trenutku ostvari sve te neke ciljeve. Kada počnemo da se bavimo time ko sam ja i ko želim da budem, ja možda imam jednu neku osobu u glavi ili ideji koje ja želim da budem. Također želim da postignem njihov uspeh.
A sada, na primjer, imam različito mišljenje, jer ja pokušavam da dostignem svoj sobstveni uspjeh i to je nešto što se menja. Jer kada pokušavam da budem kao neko drugi, to bude zaista stresno. Možda ta osoba i ja nemamo istu početnu tačku, nemamo iste prilike i to je zapravo glavna tačka nekog. Razlikanje, mislim da zapravo ova vrsta motivacionih govornika je možda bolja za više razrede, na primjer u višoj školi, nego u osnovnoj školi. I ovaj zaključak zapravo proističe iz toga da volio bih da kažem da zapravo mislim da je bolje imati iz različitih položaja različite motivacione govornike, jer ne može svaki učenik da ima konekciju sa jednom osobom ili jednim motivacijnim govornikom. Možda, na primjer, za mene neki doktor me ne motiviše toliko kao što me neko ko je možda iz sveta nekog biznisa. A za mog najboljeg prijatelja, na primjer, možda taj biznismen nije toliko dobro kao neki veterinar koji bi mogao da ga motiviše. I zapravo mislim da ono što je jako važno je da sami učenici možda ne žele da idu na ove lekcije, ali su primorani da idu, jer nekada smo mi primorani da nešto učinimo i da pohađamo neke lekcije koje nam možda nisu zanimljive, jer naš obrazovni učenik je, jer nekada im postoji ta diskriminacija da samo najbolji učenici će naći dobar posao, moći da uspeju u životu i to je dosta stresno i postoji taj neki pritisak, a mislim da bi bilo bolje baviti se time da ako želiš, onda treba to da učiniš, ne moraš da budeš uvek u obavezi da ideš na takve lekcije. Sljedeće pitanje je šta je sa osnovnim školama. U osnovnim školama mislim da je najvažnije baviti se i roditeljima, i nastavnicima, i studentima. Hteo sam da napravim neku checklistu, ali nisam imao puno vremena, pa bih možda razgovarao sa nekim nastavnicima ili sa nekim roditeljima, u smislu kako oni motivišu svoju decu i učenike da budu bolji, da sami od sebe budu bolji, da sami sebe prevaziđu, ali da to ne izazove puno stresa koji bi rekao, poručivao deci da moraju da budu najbolji u razredu, inače neće imati kompjuter ili neće moći da izlaze napolje da se druže sa svojim društvom. Ja sam se susretao sa tim u svom ličnom iskustvu i ta deca su pod velikim stresom i misle da moraju da budu najbolji u svakoj oblasti u životu. Ne samo u ličnom, već i u profesionalnom, a to zapravo dovodi do anksioznosti u kasnim godinama. I također bih voleo da dodam da zapravo učenici koji uče u učionici treba da nekako razumeju da je proces takav da je u redu i dobro praviti greške. I mislim da je zaista dobro i bolje praviti grešku nego biti savršen. Jer ne postoji niko ko je savršen, a kada počnete da pravite greške od nekog najmlađeg uzrasta, mnogo vam je prihvatljivije da zapravo da te greške prihvatite kasnije, da svaku sljedeću grešku nekako mnogo lakše prihvatite. I to je zapravo i prilika i treba da drugu priliku svakome za svaku temu. Naprimjer, ako učim za kontrolni zadatak i padnem taj kontrolni zadatak, bit ću nervozan, bit ću anksiozan. Pokušat ću da sljedeći test uradim bolje. Vratit ću se ovom primjeru na kasnim slajdovima. Ovo je jedan grafik koji sam htio da vam prikažem, a koji zapravo govori o vrsti motivacije koja je važna za studente. I ovdje sam pričao sa studentima na fakultetu i u višim razredima srednje škole. I kao što možete da vidite, najvažnija motivacija jesu roditelji,
nastavnici i javni govornici ili motivacioni govornici za ovu grupu ljudi. A ono što je dosta važno mlađim učenicima, mislim da će tu zapravo postojati različita mišljenja da li su to udžbenici ili su to nastavnici, ali ne može toliko učenje na greškama njih samih ili njihovih prijatelja. Kao što sam rekao, u Severnoj Makedoniji postoji, nije baš dobro napraviti grešku. Postoji ta poruka da morate biti savršeni, to je nešto što mislimo ja i moji učenici. I puno puta smo ovome pričali na časovima i puno učenika se zapravo sukobilo sa mnom oko toga da greška nije dobra. Ja, na primjer, lično smatram da je greška najbolje što možemo imati, a posebno sobstvena greška. Greške koje sam ja napravio čini mene boljim danas nego što sam bio. I posljednje pitanje koje bih hteo da postavim je da li samo nastavnici treba da motiviš učenike ili treba da bude ide i u suprotnom smeru. Kao što znate, govornici koji su nas već obratili, ovo je sad postoji neki odgovarajući metod gde ja motivišem svoje nastavnike da bolje rade, a oni motivišu mene da bolje učim. Jer obrazovanje je taj dvosmerni proces. Ja motivišem nastavnika i svoje kolege, a on motiviše nas sve zajedno. I volio bih da dodam jedan primjer iz života. Ja sam bio u petom razredu. To je bila posljednja generacija u kojoj je postojalo 8 razreda u osnovnoj školi. I počeo sam da imam puno različitih predmeta i različitih nastavnika za svaki od tih predmeta. I prvi put sam imao test. I to je bio nastavnik geografije, koji je bio dosta strog prema nama. I zaista smo bili nervozni da idemo na taj kontrolni zadatak. I hteli smo da budemo što bolji. Ja sam otišao na kontrolni zadatak, puno sam učio. I svi smo dobili trojku na tom testu i to je bila prva trojka koju sam ja dobio, jer sam do tada imao sve samo petice i onda se to potpuno poremetilo na tom testu i nakon tog testa ja sam u svojoj glavi mislio kako sam mnogo lošiji učenik. I onda je nastavnik rekao, svako ko ima niže od trojke, drugačiji je nešto sistem, dakle svako ko ima niže od trojke treba da dobije dva broja više suštinski, ali morate da znate da treba da učite nakon svake lekcije, jer ću nakon svakog časa, svaki sledeći put pitati nekoga ko će da napravi prezentaciju o prethodnoj lekciji. I ako ne budete spremili tu prezentaciju onoliko dobro kao ocena koju ste dobili, izgubit ćete tu ocenu i krenut ćete od najniže ocene, krenut ćete od ocene koje imate na samom testu. I pojenta je bila da svako prezentuje na času, da je svako krenuo sa dobrom ocenom i nijedan učenik nije više bio uplašen da ide na sledeći test i svako je bio motivisan da radi na ovom predmetu što je više mogao. I imali smo zapravo drugu priliku da bolje uradimo taj test. Niko nije dobar u svakom predmetu. Obrazovanje kod nas je zapravo takvo da vas uči da budete dobri na makedonskom jeziku, na engleskom i na matematici, jer postoji ta poruka da ako niste dobro u svakom predmetu, nećete imati dobru karijeru kasnije u životu i mislim da je to ključno. Dakle, da motivacija mora da dođe od nastavnika, a da nastavnici ne smiju da forsiraju učenike
da imaju najbolje ocene, najviše ocene iz svakog predmeta svaki put. Zapravo svako može da napravi grešku i svako može da uči na svojim greškama. Ako neko ima pitanje, vidim da u četu čini mi se ima par pitanja. Mislim da možda možemo da se vratimo na ta pitanja kasnije, a mislim da je zanimljivo čuti i moje mišljenje, jer učenici nemaju često priliku da čuje šta je to što mi mislimo i šta je to što mi želimo, jer mi smo samo, po znacima navoda, učenici. Mi smo neko ko mora da sedi u toj učeničkoj klupi, da budemo tihi, i to je ta kao naša uloga u tom obrazovnom procesu. Hvala, Stefani. Oh, okay, sorry. Can you hear me now? Yeah. Da mi sada čujete? Okay. So, thank you, Stefan. It was very nice. Hvala puno, Stefan. Bilo je zaista lepo što si bio sa nama i što smo čuli tvoju perspektivu studenta za motivaciju. Da li me drugi čuju? Nastavite, možda samo ja. Mislim da neću pogrešiti ako kažem da pričam bar u ime svih nas danas ovde, da studenti nisu za nas samo studenti, samo neko ko treba da sedi u učeničkoj klupi i da mora da nas sluša. Zapravo, studenti su naši partneri u učenju, jer nastavnik ne može ništa da učini, da pogura učenika. Nastavnik treba da bude motivator, treba da bude neko ko pomaže, ko pruža podršku, ko zapravo je provodnik tog znanja, a studenti su ti koji rade to učenje, koji uče, oni su ti koji prihvataju ono što mi izlažemo ili što mi dajemo. Dakle, studenti su najvažniji akteri u tom procesu učenja. I mislim da je zaista dobro što imamo studenta sa nama i da slušamo o vašoj perspektivi. I vaša prezentacija je pokrenula puno diskusije u četu i mislim da je svako imao, da se dosta slaže sa značajem grešaka u procesu učenja. Možda tu postoji taj problem zaista obimnog plana nastave. Nema puno vremena da se bavimo greškama i da pravimo greške, a iz moje perspektive mislim da to nije samo problem u Severnoj Makedoniji, mislim da je to problem zapravo svuda, da nekako nastavnici i sami bivaju pogureni to da žure u radu i da pokriju sve što je propisano kurikulumom, a onda zapravo nema puno vremena za pokušaj, za greške i za učenje iz tih grešaka. Samo kratak podsjetnik da još uvek moramo da čujemo Vladicu. Mislim da je on bio na samom kraju prezentacije. Samo da provjerim. Da, Vladica je ovde. Ako je sve u redu, volela bih samo da se vratimo nazad na Vladicinu prezentaciju, da mu damo nekoliko minuta da zaokruži svoju prezentaciju. Hello, can you hear me? Yes, I hear you. Sorry, I'm having some difficulties in hearing. Izvinjavam se, ja imam neke poteškoće da čujem, ali voleo bih da se zahvalim svima. Bilo je zaista fascinantan webinar i zaista sam uživao u doprinosu svih vas. I mislim da postoji neka vrsta slaganja. Mislim da puno toga što smo rekli nekako se spaja zajedno, kako možemo da oslikamo tu sliku tome kako treba da pristupimo nastavi, kako možemo da motivišemo učenike, kako možemo da organizujemo nastavu i da pružimo te neke prilike za istraživanje, za kreativnost, za taj timski rad, za korišćenje emocija koje imamo u radu i koje mi sami imamo i da te emocije koje možemo da podstaknemo kod drugih. Mislim da moramo da slušamo učenike, moramo da razumemo da
da nekada ako nešto namećemo možemo da bude kontraproduktivno, možemo da stvorimo pritisak, da možemo da obeshrabrimo učenje zapravo. Tako da mislim ono što je puno toga što je danas rečeno zapravo nam pomaže da razumemo i da shvatimo kako mi možemo da učenje učinimo boljim. Čujem šta su ljudi nekada rekli, nekada sam nastavni plan ne pomaže puno, jer ima puno toga što moramo da podučimo, da mi pokušavamo da sve to pokrijemo u svom radu, a onda nemamo zapravo vremena da motivišemo, tako da mi predajemo, a onda ljudi ne uče uvek. Tako da mislim da moramo zaista pametno da pristupimo ovom i da vidimo kako to možemo da uključimo i motivišemo učenike u učenju i kako možemo da ih motivišemo, a da ne upadnemo u tu zamku da samo predajemo po nastavnom planu, a da ostavljamo i da zapostavljamo ljude koji nisu toliko brzi ili možda imaju, kojima je potrebna pomoć. I nama treba zapravo pomoć od ljudi koji su zaduženi za nastavni plan, da nam daju nastavni plan koji je takav da nam pomaže da učimo, da podučavamo na dinamičan i inovativan način. I za mene ovaj webinar od velikog značaja da nam pomogne da razumemo koji su naši ti neki zajednički zadaci. Ne mogu puno da čujem, trenutno do sada sam sve dosta dobro čuo, bio je zaista fascinantno, tako da hvala vam puno na doprinosima i ako mogu da kažem hvala naročito svim izlagačima i timu i želim da se zahvalim prevodiocu na sjajnom prevodu. Hvala vam puno. Hvala, Julijane. Samo kratko, ako imate još par minuta, bilo bi dobro da ostanete s nama, jer znam da je bio primer koji je Vladica želeo da nam pokaže, pa bi bilo dobro da ostanete još svega nekoliko minuta pre nego što završimo. Vladice, izvolite. Let's continue. Znači, kao što sam malo pre već rekao, lična motivacija nastavnika je vrlo od presudne važnosti za kvalitet izvođenja nastavnog procesa. Naveo sam neke svoje lične motivacione aktivnosti. Došao sam do ovog aktivnosti u timu za profesionalnu orijentaciju i karijerno vođenje. Sa mnom je koleginica Lidija Stanković, član tima za karijerno vođenje i profesionalnu orijentaciju. To je veoma aktivna uloga u našoj školi, naročito u pogledu motivacije učenika i osmišljavanja njihovih aktivnosti u smislu nastavka karijere. Lično se trudim da prisustvujem svim akreditovanim seminarima, webinarima na ovu temu u cilju poboljšavanja svojih kompetencija. Gospodin Milivoje Đorđević, direktor škole, mi je omogućio da imam i spoljašnju saradnju sa školama i fakultetima u Srbiji, a evo, drago mi je da na ovaj način mogu sarađivati i sa školama na Balkanu i inostranstvu. Volim javne nastupe, prezentacije, to je za mene veoma motivacijski. Volim spoljne kontakte sa organizacijama iz lokalne zajednice, lokalnih struktura. Uspeh mojih učenika u njihovoj budućoj karijeri je za mene najveći motivacioni faktor. I vrlo mi je drago kad čujem da su nastavili školovanje na višim i visokim školama u Srbiji i da su se zaposlili i postali svoji ljudi. Jedan od projekata u našoj školi je Pametna klupa. Osmislili smo taj projekat u našem timu za karijerno vođenje i savjet. Motivacija učenika i nastavnika koji učestvuju u tom projektu se odnosi na neke od bitnih koraka, a to je takozvana međuvršnjačka saradnja, odnosno okupili smo učenike iz naših struka koje školujemo, a to su elektrotehnika i mehatronika, građevinarstvo i geodezija, ekonomski tehničari iz oblasti ekonomije, industrijski mehaničari, brevari i zavarivači iz oblasti mašinstva. Jer u našoj školi imamo tih nekoliko smerova koje školujemo. Tu je i smer modnih krojača. Kolegijalnost i zajednički nastup kako nas profesora iz tih obrazovnih struka i učenika
u tom projektu. Znači, doprinos građanima Vlasotinca i podstrek za buduće aktivnosti mladih u našoj lokalnoj zajednici. Jer cilj nam je da tu pametnu klupu koja nas povezuje postavimo na nekoliko lokacija u opštini Vlasotince. To su one klupe, verovatno već znate, koje se nalaze na javnim površinama za punjenje mobilnih telefona, a pomoću solarnih panela. Na taj način mlade generacije, kada vide doprinos naše škole, da to direktno utiče i na promociju samih naših obrazovnih profila i utiče na taj doprinos lokalnoj zajednici o kojem sam već rekao. Učenici koji učestvuju u tom projektu na taj način podižu svoje organizacione sposobnosti, usvajaju veštinu timskog rada, poštovanja radnih procedura koje će sutra, kada se budu zaposlili u nekoj kompaniji, takođe morati da poštuju. To je, kao kažem, neka priprema za njihov budući profesionalni razvoj i karijeru. Ekologija je vrlo bitna stavka u ovom našem projektu, znači podizanje ekološke svesti. Podizanje nivoa tehničke kulture. Učenici koji steknu zvanja u našoj školi su prepoznati na tržištu rada upravo kod onih lokalnih kompanija iz Nemačke i Slovenije koje sam malo prepomenuo. Sve u svemu, naša aktivnost vrši generalnu promociju tehničke škole kao naše obrazovne institucije koja je, kažem, već prepoznata širom Srbije, a i van granica Srbije. Najbitniji motivacioni faktor kod učenika će biti taj da će oni znati da su te pametne klupe njihov proizvod proistekao iz njihovog timskog rada, počev od crteža, osmišljavanja, modeliranja, usvajanja konačnog idejnog rešenja, sklapanja, montaže, pa do promocije i korišćenja u narednom periodu. Nastavnici koji su angažovani u ovom projektu daju maksimalnu podršku učenici. Oni takođe usavršavaju svoje predmetne i međupredmetne kompetencije. Mi, članovi tima, pratimo online webinare i seminare, kao i ovaj online sastanak, koji nam je pružio priliku da promovišemo tu našu aktivnost, za koju mislim da je od velike važnosti. Učestvuju, znači, profesori smerova mašinstva, elektrotehnike, ekonomije i građevine. Ovo će nam biti veoma dobra odskočna daska i nastavak za naredni period za unapređenje i inovaciju nastavnih procesa, planova i kurikuluma o kojima smo pričali. Naša aktivnost će biti prepoznata u lokalnoj zajednici Vlasotinca i u Republici Srbiji. A veoma nam je drago što je prepoznata i vidljiva van granica u inostranstvu. A posredstvom ove naše prezentacije, drago nam je da možemo kolegama sa Balkana, iz Albanije, Makedonije, Crne Gore, Grčke, Turske i celog Balkana da promovišemo našu školu i našu aktivnost. I to povezivanje nam čini veoma veliku motivaciju, a i meni lično, jer ja lično volim da širim kontakte, poslovne kontakte, privatne kontakte, jer u samom slučaju rad u jednoj lokalnoj sredini, ako nije prepoznat van te lokalne sredine, nema tu prednost. Na sledećim slikama možete vidjeti crteže naših učenika. To su idejna rešenja učenika za tu pametnu klupu. Evo, ja ću pokazati kroz ovih nekoliko slajda. Znači, oni to rade sa koleginicom Aleksandrom Đurić na smeru građevine. Imaju predmet, slobodno ručno crtanje i modelovanje. Nakon toga, kad se usvoji konačno rešenje te klupe, mi smo u timu sa koleginicom Jasminom, Aleksandrom, usvojili specifikaciju. Sa kolegama iz oblasti mašinstva ćemo usvojiti način izrade i montaže tih klupa. Znači, svaka struka, profesori svih struka, učenici svih struka učestvovaće u realizaciji ovog našeg malog projekta.
To bi bila moja prezentacija. Izvinjavam se još jednom zbog tehničkih smetnji, zbog nestanka struje. Ali nadam se da smo uspjeli da prezentujemo tu našu aktivnost, koja će po meni, nadam se, predstavljati jednu ulaznicu, jedan dobar početak naše saradnje. Bilo mi je drago da vam prezentujem našu aktivnost u ime tima tehničkog. Hvala na pažnji. Thank you, Vladica. We are happy that you were Hvala able... puno, Vladice, i drago nam je što si uspio da me se priključiš uprkos prekidu, ali mislim da smo uspeli da vidimo sve do kraja i baš nam je drago što nismo propustili ove konačne primere na samom kraju od tog projektnog rada i tog primjera, kako da uključimo studente u rad i kako da radimo zajedno sa njima, zajedno sa svim kolegama, ali da damo moć studentima da nešto promene u svom okruženju i sigurno sam da će na taj način imati... Da? Mislim da će studenti biti motivisani ne da uče samo sada, već i u budućnosti. I mislim da je to zaista sjajan primjer iz Srbije o tom projektnom radu koji može da motiviše studente da uče i da budu motivisani i da budu uključeni. Mislim da ključne reči koje smo imali danas na ovom webinaru jeste taj projektni rad, jer mislim da gotovo svi govornici su u nekom trenutku pomenili projektni rad, tako da to jeste nešto što može da nam pomogne, da motivišemo i da uključimo studente i da im pomognemo da uče bolje, da uče više, a zapravo projektni rad je dosta širok pojam koji je jako teško motivisati, jako teško definisati, tako da mislim da možemo da pronađemo različite pristupe u okviru njega kako bismo ga sproveli te projekte. Vole bih da pitam da li ima još nešto što biste voljeli da dodate od strane same publike ili pitanje. Imali smo zaista zanimljive razmene na chatu. Nadam se da ste imali prilike da pročitate i da pogledate ta iskustva od drugih. Malo kasnimo sa agendom, možda malo više nego malo. Tako da ćemo morati da završavamo i da privodimo kraju, ali ako neko ima možda neko pitanje ili želi nešto da podeli sa nama, dok smo ovde, sad bi bilo trenutak za to. Voleo bih samo da se zahvalim svima još jednom i mislim da nažalost moramo da zatvorimo sada sesiju, jer trajamo duže od agende. Mislim da je projekat o kom Vladica govorio, mislim da je sjajno što smo dobili dodatne informacije o tome, mislim da puno ima eksperimentisanja u Srbiji, kako da zapravo projektni rad u Srbiji uspe u pravim školama, sa pravim nastavnicima i nadam se da ćemo da hoćemo da podelimo i materijale o tome dodatno široj zajednici kako bi ljudi mogli da vide kako to funkcioniše. Jer mislim da je to zadatak dizajniranja učenja koji odgovara nastavnom planu, ali motiviše učenike i odgovara nekako realnom svetu i uključuje nastavnike. Mislim da u Srbiji ima zaista puno sjajnog rada i u Vladičinoj školi, ali i šire, koji rade na tome da to pronađe. Hvala vam puno svima na doprinosima danas. Bilo je zaista sjajno čuti vas sve i dosta sam udri za ovo iskustvo. Hvala vam puno. Hvala vam svima. Imate u četu posljednju poruku o sljedećem događaju koje ćemo organizovati. Biće veći događaj sa više učesnika i većim brojem publike. Ako ste zainteresovani, kliknite na link i registrujte se i pratite naš sajt kako biste dobili izveštaj i ovaj video i sve prezentacije. Hvala vam puno što ste radili, što ste tu i na saradnji koju ste danas pokazali. Hvala vam.